Dobro jutro i dobrodošle u Vlogmas broj 3. Danas počinjemo dan, danas je 3. decembar. Ja sam upravo popila kafu, možda mi je još malo ostalo. Ništa, jutros kad sam ustala, posebno umila se, sredila se, oprala zube. Evo sad sam popila kafu i sad ću da zovem Euromedic da zakažem ginekologa za ponedeljak ili utorak, vidjet ćemo, mada bi meni možda više utorak odgovarao. Ali dobro, vidjet ćemo kada će mi zakazati, javit ću vam. Danas bi trebalo, hajde da vidimo, da otvorimo advent, da vidimo šta nam se krije ispod broja 3. Mislim, nisam ja tu ništa sad spektakularno zadavala, jel? Ali onako zanimljivo je. Kad već nemamo advente ovde kod nas da se kupe one sa čokoladicama, bombonicama i ostale. Upravo sam videla da je Ninoslav izbacio vlog. Ona pre podne izbacuje. Meni je, kažem, bolje ovako uveče. Predveče, uveče, kako god. Vi mi pišite da li vam odgovara to vreme, ali ja zaista drugačije i ne mogu. Jer meni je nekako logično da vas snimam real time, jel? Vi sad ovo gledate 3. uveče, a danas je 3. ujutru, počinjem dan, tako da. Ok, to je to. Hajde da vidimo šta je u adventu, pa da vidimo gde ćemo dalje. I evo ga, broj 3. Da vidim kako sam ga, evo može ovde, odlepiti. Kaže, preporuči film. Ovo će biti malo teže. Zato što ja nisam skoro gledala film, gledala sam na više serije, pa ne bih sada lupim neki film, ali ako se ne ljutite, ja ću vam preporučiti dobru seriju. Evo, odmah ću da je nađem na Netflixu jer mi je u listi. Zove se Maid ili Maid, Maid, verovatno se čita. Ostavit ću vam ovde negde poster da vidite kako izgleda. Uglavnom, radi se o jednoj samohranoj majci koja sa devojčicom prolazi kroz život. Jako je realno prikazana njena borba za opstanak, problemi sa bivšim mužem i tako, problemi ono, svakojaki. Ali mislim da je dosta realna serija i može da se primeni i na naš sistem i na našu državu, da vidimo kako žene žive koje su samohrane majke. Meni je baš bila super serija, ne znam, pišite mi kako se vama sviđa, ako ja sam je na Netflixu gledala, ima prevod, tako da eto nju vam toplo preporučujem. Upravo gledam svoj planer i iskreno rečeno i nemam neke obaveze posebne danas. Stigao mi je jedan paket, vidjet ćete o čemu se radi, ali ne znam da ću ga danas podići, obzirom da mi je bio kurir, zvao me pre pola sata, a ja još u gaćama, bukvalno. A još sam u gaćama, nego što nemam keša, tako da imam samo na kartici pare, a oni ne primaju kartice. A i City Express je u pitanju, tako da sam ga zamolila da dođe u ponedeljak, a ja ću dotle da novac, jel, obezbedim keš. I stigao mi je jedan paket iz Aksa, čini mi se. Koji sam, ne, iz Aksa, iz Beksa, to sam preuzela juče. A sad ću vam pokazati o čemu se radi. Stigao mi je kasnije popodne, to jest ja sam išla do njihovog centra, jer nisam bila kući kad je bio, pa ću vam sad pokazati šta sam to naručila sa jednog sajta. Naime, tražila sam patike da kupim, neki krem bež, pošto imam ove Reebok, one su bele i njih uglavnom nosim. A htela sam i neki krem bež da imam sad uz ovu Zarinu trenerku, uz ovu iz Vajkikija i tako neku cozy varijantu, pa sam htela i u toj boji da imam patike. I šta mi se desilo? Ja kad sam poručivala, možda sam to i pričala, ne mogu se setiti, ne veze, ponovit ću. Kad sam poručivala, ispala mi je neka greška, pa kao da nisam naručila. Međutim, sutra dan mi je stigao mail da je uspešno poručeno i da će mi stići paket. Tako da sam ja, dok sam mislila da je greška, poručila i sa Zare jedne patike, isto krem bež. Bile su na popustu 2600 dinara.
duboke, za razliku od ovih, ali nema veze, isto tako su te boje. Tako da sam ja sad naručila dva para patika. Jel? Nisam normalna. I sad vidjet ću, kad mi stignu iz Zarine, vidjet ću koje su mi lepše. To jest, ove su, mi se baš sviđaju, ove ću ostaviti. A vidjet ću za Zarine da li su udobne i da li su mi praktične za obuvati. Ako ne, vratit ću ih. U Zaru može da se vrati ili da se zameni proizvod za nešto drugo. Tako da, vidjet ćemo. Aj sad vam pokažem ove patike. Pogledajte kako su slatke ove čarapice iz Lidla. Strašno kako su lepe. Ovo nisam baš dobro obula, ali dobro. Baš su mi lepe. Ništa, ja se sad spremam. Dakle, evo ovako izgleda. Mislim da je, čekaj vam pokažem, šafran. Ili safran, šafran. Gazela net, obuća net, tako se zove nešto, sajt. Meni su baš lepe. Evo ovako izgledaju. Iz svih uglova. I ono što mogu da primetim, da su baš kvalitetno urađene. Nigde nema onih končića, nigde nema nikakvih zajebancija. Ovdje ima onako zlatni ovaj moment i ovdje napred. Ali, ne znam, meni su baš lepe. Ajde, pišite mi da vam se sviđaju. Ovaj, meni su preslatki, ima ova tamnije kao brown beige i ova svetlije beige. Baš su mi super. Tako da, vidjet ću, stigao mi iz paketa Zara, ali nisam išla da ga uzmem. Ići ću vjerojatno sutra ili u ponedeljak. Tako da, eto, sad imam dvoje para patika u tim nijansama, pa ću odabrati. Ove ću sigurno ostaviti, ove sam i probala. Udobne su, lagane su i mnogo lepo stoje. A, kažem, bile su 2.500 otprilike dinara na nekom popustu, a i Zarine su oko 2.500 dinara. Pa ću da vidim. Ako mi se one ne budu dopale ili nešto, uvijek mogu da ih vratim tamo. Evo, obukla sam i jaknu, samo da ustanem, da pokupim šta treba. Idem sa mužem do Vidikovca, do one krojačice što je meni šila košulju, to jest popravljala košulju. Da odnesem dvoje njegovih pantalona, treba da mu se suze ili skrate, nemam pojma. Mora i onda ide tamo da proba da vidi. Ovaj, možda sratimo do Lidla, ali čisto sumnjam. Ali svakako ćemo srati neku prodavnicu da im nešto kupim danas da skuvam. Tako da eto, to je to. Kad se vratim kući, bacam se malo na spremanje stana. Stvarno bi bio red. Mislim, meni dolazi Milica s vremena na vreme, ali ono, za te poslove koje ja ne volim da radim. Mislim, ne volim ni ovo. Ja ne volim da spremam uopšte, iskreno lenčuga sam. Ali za recimo dekorisanje i tako nešto, to volim sama da radim. Moram da prebrišem prašinu s ormara, moram da usisam. Da spremam njihovu sobu, krevete, da sredim. I tako, da vidim šta ću sa vešom. Imam, da, oprala sam mu i jaknu. Kupio je juče novu muž u Berški. Tako da sad ću da je raširim, da se suši i krećem. Krećem. Mi se vidimo ako bude nešto zanimljivo. Snimamo usput. Da vidimo. Opa. Šta je ovo? Ovo je vratno nešto iz Kine. Sad ću da pogledam, kad sedam u kola, jao bože, koje je vreme. Pada neka kišica. Užas. Ok, stigla sam do kola. Sreća, nisam nove patike obula. Neku stari ribuk. Pa, dobro, dečko. Idem sad po muža i idem, idemo do Vidikovca. Kiša pada. Boga mi je napolje 4-5 stepeni, baš je zahladilo. Muž me kritikovao što sam upalila peć sinoć, to jest juče, TA, i sad je zagrejala, bukvalno kao u furuni na njegu stanu, ali ja sam znala da će da zahladi. I uključi malo brisače. Tako da je dobro što sam upalila, baš je hladno. Vidjet ću ih danas kad se smrznu, pa kad dođu u kuću ona lepo topi. Nemam ideju šta da kuvam danas, znam da treba da spremam stan. Vreme je očajno.
Stigao mi je paket iz Kine, ali neću da vam pokažem šta je stiglo. Zato što je stigla neka ambalažica, slatka. Ima je dovoljno za sve. U koju ću da napravim jedan divan proizvod. A i to neću da vam kažem koji. I to će biti verovatno tek u februaru u kolekciji. Pošto ove dve sad idu decembar i januar. Tako da, stay tuned, ostanite sa mnom i gledajte o čemu će se raditi. Predivan proizvod u predivnoj ambalaži. Predivnoj i limitirana je. Limitirano će biti, zato što, kažem, nisam sad 1000 naručila, ali ostanite sa mnom pa ćete vidjeti. Idem sad, stigla sam ovdje da nazovem muža da izađe i da begam. Srećan što si uzeo bateriju. Da, što? Mini kartu. Za pustolovanje. Moj muž je inače zaluđenik za baterije i za jakne. Znači, to da. To... Za garderobu uopšte. Ali to ti je fetiš. Baterije i jakne. Vreme je očajno. Sad ćemo opet da pokisnemo. Vreme je ono kera da ne izbaciš na ulicu, otprilike. Sitna kiša. Aha. Daj mi moj žetončić, on meni stoji u kolima. Pa. Ej, ja imam i ovu kutiju. Ajde, stavi u gepek. I evo nas, stigli smo kući. Ajde vam pokažem brzinu šta sam uzela. Ovo je muž kupio, to on jede. Hleb. Ajde, stavi hleb ovdje samo. Evo njegova čuvena baterija. Koliko je bila, Nenad? 700 dinara. Dobro. Evo ga račun. Uzeli smo, ovaj sir je bio nešto na... popustu. Ajde ti odmah stavljaju u frižiter. Jedne rotkvice. Paradajz. Juneće ćevapčiće. Uzeli smo dva ova duvan čvarci. To Vuki Nenad jedu, ja ne jedem. Ja jedem ovo. Uzela sam sremsku jednu. Jedan svinjski file. Ovo su neke čokolade. Ja volim jako ovu sa svojim grožđem lešnicima. Odnosno badem lešnik nešto. Jedan pire minut. Još jedna čokolada. Uzeh i ovaj krompir pakovan. Jako volim ove krompire. Prošli put sam ovo uzela i nisam stigla da probam jer mi je Vuk pojeo, pa sam uzela da smažem dok on nije tu. Još jedna čokolada i još jedna ova sa suvim grožđem i to bi bilo to. Ja sam se bukvalno navukla na ovu plazmu sa karamelom. Ima i nešto slankasto na njoj, predivan ukus, zaista. I evo da vam se javim, popodne je. Ne znam šta bi još danas snimala, ipak ću za sutra da ostavim malo sređivanje stana, zato što sam sutra sama. To jest Vuk je kući, ali Nenad radi, tako da ću moći lepo da usisam na miru, da sredim.
Rezervisala sam penthouse u koji uvijek idemo u Brčko za sljedeći vikend, subota večer, tamo ćemo spavati, u nedjelju se vraćamo kući, znači dva dana ćemo biti u Brčkom. Pa ću vam snimati odande svašta nešto, morat ću da spremim neki video da vam ide u subotu uveče ili u toku dana, pošto u subotu neću moći fizički od kuće ništa da izbacim, ali zato u nedelju ćete već verovatno uveče gledati iz Brčkog gdje smo bili, šta smo radili. Inače, kad god idem u Brčko, volim taj penthouse da iznajmim, zato što je bukvalno prelep. Mislim da ste ga vidjeli u nekim od mojih ovih travel vlogova od prošle godine, pa i ove, čini mi se da smo bili bar jednom. Tako da, baš sam srećna što sam ga ulovila, inače uvek zauzet i nadam se jednom lepom druženju. Ne idem ništa specijalno, idemo malo da odmorim mozak, bukvalno na pašu da pustim. Možda odemo tamo malo da šopingujemo, ima tamo neki tržni centar njihov. Volim tamo da ode malo da vidim šta ima. Malo druženje sa Enom i sa Anesom i tako, bit će nam lepo. Sada mogu da dočekam sljedeći vikend. Bukvalno, pošto je muž zamolio da mu spoje sljedeći vikend, subotu i nedelju, i to su i uradili, pa baš super. Ništa, ja ću sad malo da blejem u YouTube, da gledam, da ogledam neke videe, vlogmase od Nine i od ostalih. A ja ću ovaj kasnije da izeditujem ili možda i sad, nemam pojma, zato što zaista ne znam šta bi vam danas sad snimala iz kuće. Ako bude nešto još pametno, dodaću. E, iskopala sam kutiju gdje mi stoje ukrasi. Ovo inače u ovoj kutiji predivnoj mi je stigao prošle godine poklon paketić sa Instagram profila poklon paketići. Evo, ostavit ću ovdje dole, to jest ovdje dole, njihov Instagram da pogledate, imaju predivnu ponudu sad za novu godinu. I ovdje čuvam, i koliko vidim, ja ovdje imam dobro neki stolnjak novogodišnji crveni. Ja sam bila nešto štura sa ukrasima prošle godine, čini mi se da sam imala jako malo ukrasa. A druga stvar, jelka mi je onako puna snega, verovatno iz tog razloga. Da, sad se sećam, stavljala sam ove kao mašne, sam pravila od ovoga i od ovoga. Imala sam ove svetlucave zvezdice. Meni su ovo bukvalno, ljudi moji, svi ukrasi. Ja sad ne znam da li da na isti fazon pravim jelku. Da, imam ovaj. Imam srebrni takav. Ovaj. Pa da, ovo su meni svi ukrasi u suštini. Bila mi je srebrno-crvena neka jelka, koliko mogu da skontam. Ovako. I ovaj. S tim što sad imam i ove. E da, imala sam i ove pahuljice. Ovo mi je novogodišnja neka sveća. Ona je čisto dekorativno stajala ispod jelke. I to je to u suštini. Tako da ću ja ove godine verovatno na sličan fazon, s tim što ja sada imam i ove koje sam kupila skoro sad u Veru, i imam ovaj kao s pahuljicama, mogu da napravim kao neku girlandicu nešto. Tako da otprilike sve se svodi opet na crveno, srebrno nešto, ovo malo ima i bež, ali dobro, nek bude šareno. Pa na radost. Neću sad kititi naravno jelku, samo sam ih izvukla da vidim s čim raspolažem. Tako da, kitit ću verovatno, pa ne znam, za koji dan, vidjet ćemo. Sigurno da danas neću. Spremila sam to, da, našla sam jelku, ona je zelena sa onako snegom kao na sebi. Već sama po sebi je lepa, tako da njoj ne treba nešto previše ukrasa. Ja bih sad ovdje odjavila ovaj vlogmas, nadam se da ste uživali, jer prosto nemam šta da vam snimam, već je koliko ima, već 5 sati popodne, do uveče se ništa spektakularno neće dešavati, sem što će Vuk doći iz škole, ispeći ću mu juneće ćevapčiće da jede, ja i muž smo ipak jeli sarmu koja nam je preostala u frižideru i konačno da završim sa sarmom, nisam ništa kuvala. Ali ću sutra vjerojatno praviti neki pilav meni i Vuku. Nemam pojma. Nešto ću da smislim.
Sutra imamo i zakazano kod optičara u 12, međutim ja čisto sumnjam da ćemo moći da odemo zato što su zakazali one proteste i to je na Novom Beogradu, ja ne bih da ostanem negde zaglavljena, tako da ću morati to da otkažem. Pa idemo neki drugi put radnim danom kad nema protesta. Ali u svakom slučaju ja podržavam te proteste. Ako ste pomislili da ne podržavam, prevarili ste se, podržavam. Tako da, samo napred naši. Ja sam suviše matora baš da idem po protestima, ali ovaj moj sin ide u Zrenjanin sutra na njihove. Tako da, eto, to je to. Hajde da ne mešamo babe i žabe, politiku i ovaj kanal. Želim vam ugodno veče, a mi se vidimo već sutra. Ćao!